Dobar dan, poštovani gledalci, pratite Hroniku na dlanu regionalne televizije Pirot za utorak 16. juli. Ne znam kako se borite sa ovim tropskim temperaturama, danas kažu i do 40. podoka Celzijusove skale, ne znam, slušajte savete lekara, budite oprezni, bazeni, zelene površine, naravno tokom dana, soba i hladovina, u svakom slučaju nadam se da se čuvate i da ste oprezni. Neophodan maksimalan oprez tokom vrelih dana. U Barije Čifliku 19. i 20. jula manifestacija kulturnog, sportskog i zabavnog karaktera. Anastasija Ćirić, reprezentativka Srbije. Ne putuje onaj koji ima novca, već onaj koji ima hrabrosti. Zato spakuj kofere i kreni u uzbudljive avanture. Sigurnim koracima popni se na Eiffelov toranj, baci novčić u fontanu di Trevi i obezbedi povratak u Rim. Zaustavi vreme na Big Benu i reci da beskonačnim putovanjima. Tvoj siguran saputnik, Dunav osiguranje. Lekari službe hitne medicinske pomoći apeluju na građane da prilagode aktivnosti aktualnoj situaciji sa ekstremnim temperaturama. Posledice osjećaju svi, zato je neophodno poštovati preporuke lekara. U celoj Srbiji danas je na snazi crveni meteo alarm, što znači da je vreme veoma opasno. Republički hidrometeorološki zavod upozorava na veoma izražen toplotni talas uz deficit padavina, koji se nastavlja i u prvoj polovini ove sedmice, kada će u većini mesta biti maksimalna temperatura između 35 i 40 stepeni uz tropsku noć i u urbanim sredinama. Vrućine ne prijaju nikom, kažu lekari hitne pomoći, koji posljednjih dana imaju pune ruke posla. Što se tiče samih pacijenata, to nisu samo hronični bolesnici, već i ljudi koji su, ajde da kažemo, punog zdravlja. Ove vrućine nikom ne prijaju. Što se tiče same patologije pacijenata, ona je šarenolika. Od malaksalosti, slabosti, vrtoglavice, trnjenje ruku i nogu, to je nešto što se javlja i kod starih i kod mlađe populacije. Pored toga, tu su ujedi insekata. Alergijske reakcije kao takve je mali broj. Uglavnom se radi o lokalnim reakcijama na ubod sa otokom, bolom, crvenilom, ali nam se i takvi pacijenti javljaju. S druge strane, i povećan je broj pacijenta sa povišenom telesnom temperaturom koja ide i do 40 stepeni i par dana ne spada, što je u ovim vrelim danima dodatno otežavajuće okolnosti za samog pacijenta. Danas se bez klime gotovo i ne može, ali je neophodno prilagoditi temperaturu u prostoriji spoljnim uslovima, ističe doktorka Stojanović. Prilikom izlaganja suncu preporučuje se maksimalna zaštita od UV zračenja i izbjegavanje težih fizičkih aktivnosti. Neophodno je uzimanje veće količine tečnosti i manjih laganih obroka. Nikako bez preteške potrebe između 10 i 17 sati, naročito u starijoj populaciji, ne bi trebalo da izlaze napolje. Ako već moraju, onda sa sobom flašicu vode, dobru rehidrataciju, zaštitu od sunca u vidu šešira, naočara za sunce, čak i neka laganija odeća, dužih rukava, pamučna, da sebe i da biraju što kad koriste put gde ima hladovine. Hitna služba je režim rada prilagodila potrebama stanovništva i svojim kapacitetima. Mi smo naviknuti na takav rad. Jesu malo povećane temperature, ali pokušavamo i izlazimo svim do sad pozivima u susret. Organizujemo se, postoji prvi red hitnosti, drugi, treći, na osnovu toga u stvari šaljemo ekipe. Pad na javnom mestu, kolapsna stanja, gubitak svesti su nešto što je prvi red hitnosti, tu se izlazi, a ovi ostali moraju da se čekaju 10, 15, 20 minuta u zavisnosti od patologije koje imaju. Gradski štab za vanredne situacije u saopštenju ističe da u ovako ekstremnim vremenskim uslovima na koje nismo navikli koordinira i u kontaktu je sa svim službama od zdravstvenih ustanova, javnih preduzeća, vatrogasno-spasilačke jedinice, dobrovoljno-vatrogasnog društva Crvenog krsta i drugih organizacija radi pružanja pomoći stanovništvu. Naravno, na ovakvim temperaturama najbolje biti negde uz vodu,
Pirot ima sreću da eto imamo i otvoreni kupališni kompleks i zatvoreni bazen, blizu je Zavojsko jezero, imamo reke, svi gradovi ovde u Pirotskom okrugu takođe imaju bazene i treba to koristiti. Mi smo jutros bili na otvorenom kupališnom kompleksu, tokom vikenda više od 2000 posetilaca, broj raste iz dana u dan i treba to koristiti, naravno, opet uz ono što sam malo čas rekao, uz preporuke lekara i pravila ponašanju na otvorenom kupalištu, ne treba naglo uskakati u vodu, sve ono, naravno, što vam ljudi savjetuju, treba ispoštovati da bi se izbjegli incidenti. Verujem da je sada rekordan broj posetilaca, mi smo jutros bili na otvorenom bazenu. Zbog tropskih vrućina ovih dana na otvorenom gradskom kompleksu sve je više posetilaca. Najveće gužve su vikendom i radnim danima posle 17 sati. Ide i preko 2000 ljudi, vikendi su nam nekako najposećeniji, mada i ovih dana sad kad su ovi tropski talasi, ali još uvijek ljudi nisu na odmorima, tako da u radnim danima bude manje. Prepodne dolaze najviše penzioneri, roditelji sa malom dečicom, što je i super da poštuju pravila ponašanja na ovim tropskim danima i da slušaju Zavod za javno zdravlje preporuke njihove koje treba da poštuju. Mislim da će sve više biti sad svi kad dođu godišnji odmori, da će posećenost biti još veća. Na ovakvim temperaturama treba poštovati savete lekara i što češće boraviti u hladovini. Imamo i tendu, imamo i suncobrane, da se skraćuju možda u najvećem delu dana kad je najtoplije, da se malo sklone, da ispoštujemo da ne dolazi do nekih neželjenih incidenata. Neka tako i ostane, zato je izuzetno važno poštovati pravila ponašanju na otvorenom kupolišnom kompleksu. I spasioci rade na ovoj velikoj temperaturi, svi smo mi tu i svi radimo za njihovu bezbednost, ali bih molila da nam i oni sa druge strane pomognu. Znate sami, nije dozvoljeno skakanje u bazen, ne samo zbog nekih povreda kad bude gužva, nego i zbog samog organizma, budete dugo na suncu i kad skočite može da dođe do nekih neželjenih dejstava. Naravno, mi imamo lekare koji su od ujutru, od samog otvaranja tu od 10 do 19, ali eto, naša je nekako želja da što manje budu posećeni i da što manje imaju posla. Upravnica Nina Tošić poziva sve Piroćance i goste našeg grada da uživaju blagodetima ovog objekta. Cene ulaznice su nepromenjene u odnosu na prošlu godinu. Odrasli plaćaju 200 dinara, đaci, studenti i penzioneri 100 dinara, za decu do 7 godina ulaz je besplatan, baš kao i za trudnice, pripadnike dobrovoljne vatrogasne jedinice i ratne vojne invalide. Pričamo u narednim minutima o događajima, o manifestaciji koja će biti održana 19. i 20. jula u selu Barije Čiflik. Zakazane su brojne manifestacije, sportske, dečije likovne radionice, fudbalski klub Borac obeležava 90 godina postojanja. U narednim minutima razgovaram najpre sa predsednikom mesne zajednice Milanom Radovanovićem. Milana, hvala na vremenu i evo da čujemo šta je ono što je sve planirano 19. i 20. i bit će selo puno. Hvala Vanja i vašoj televiziji na pozivu. Eto, ja pozivam vaše gledalce da nam se pridruže na ovoj našoj kulturnoj i sportskoj manifestaciji Spoj svega i zabave 19. i 20. od 19. pa nadalje u našem selu Barije Čiflik, a pre svega to je proslava 90 godina, kao što ste rekli, postojanja našeg fudbalskog kluba FK Borac. Tu ćemo malo da radimo i sa našom decom, da uveseljavamo decu i meštane i sve naše goste koji budu došli na ovoj našoj manifestaciji. Za 19. je planirano na dečija likovna radionica, bit će i nagrade za one najbolje, najuspešnije. Potrudili ste se da upravo za one koji budu najbolji u određenim segmentima koji će biti sve u sklopu manifestacije i nagrade, koje sve pomoga ovu manifestaciju? Pa ja moram da se zahvalim svim našim dobrotvorima i gradskoj upravi i javnim preduzećima i privatnim firmama koje su pomogle, ne bi sad da nabrajam svakog pojedinačno, ali bez njih mi ne bismo mogli. Svakako o kulturnim tim dešavanjima, sportskim dešavanjima, zabavnim dešavanjima sa decom i Goran će nešto više da kaže, ali bit će program ispunjen
tako da izvolite, dođite, prisustvujte i budite nam gosti. Da li je ovo među prvim manifestacijama koje se organizuje ovakvog tipa u selu? Znamo svi da bar Čiflek slavi Svetog Iliju, pa je nekako u susreti ovom prazniku ova manifestacija, i da li planirate i narednih godina da se upravo ovakva manifestacija održi? Tako je. Mi smo pokušali da spojimo proslavu fudbalskog kluba, Svetog Iliju, izlazak na manastir blizu našeg sela i da zabavimo decu. Nismo mogli kao prošle godine, što je bilo samo za decu, da organizujemo, tako da smo hteli sve zajedno, za sve skupa, i nastavit ćemo, naravno, bit će ovo tradicija. Da li će datum da bude, ali neki taj koji, ali bit će tu blizu uvek Svetog Ilije tog dana. I Milena, evo za kraj ovog razgovora samo da pomenemo ko je sve tu bio od pomoći, svi članovi, jel tako, saveta mesne zajednice su davali neke svoje predloge i doprinjeli na određen način. Mi svi delujemo kao tim zajednički. Mesna zajednica se trudi koliko je u mogućnosti da pomogne fudbalskom klubu. Fudbalski klub je malo pauzirao, sad je to Goran preuzeo, dobili smo podmladak, novu ekipu i trudit ćemo se da budemo makar na tabeli na listi. Hvala najlepše na ovom razgovoru i vidimo se za vikend. A sada, poštovani gledalci, moj sagovornik je predsjednik fudbalskog kluba Borac iz Barije Čiflika, Goran Todorović. Gorane, hvala na vremenu, jubilej veliki, 90 godina nije mala stvar. Da, to je, najprej da kažem da je FK Borac klub sa dugom i veoma bogatom tradicijom. Najprej nešto o istoriji. 31. godine Božidar Kostić iz Mladenovca, inače meštani Bare Čiflika, koji je bio na grmčanskom zanatu u Mladenovcu, donao je prvu fudbalsku loptu u Bare Čifliku. Već 34. godine osniva se sportsko društvo pod nazivom Sportsko društvo Bare Čiflik. 45. godine sportsko društvo dobija fudbalski teren, a tek 55. preregistruje se od sportskog društva u fudbalski klub Borac iz Bare Čiflika. Mnogo je fudbalera prošlo, mnogo je ljudi podržalo sam klub, bilo je one pauze i Milan je maločas pomenuo, kako i na koji način ste uspjeli da vratite fudbalski klub? Pa dobro, to bilo i, i ranije tako zastaja neka polusezona, bilo je tu. Prošle su mnoge generacije, neke uspešne, neke manje uspešne. Uglavnom, meštani Bare Čiflika su se trudili da uvek su bili u svoj klub i uvek su maksimalno podržavali, tako da uvek je bilo i padova, nažalost, bilo je i veoma dobrih trenutaka, ali idemo dalje. Borac je klub koji će živiti u kontinuitetu. Da najavimo i one druge stvari koje će biti održane tokom same manifestacije, dečije, one likovne radionice, takmičenje u šampitama, šta će sve biti? Pa ja, pored tog kulturnog programa, znači organizovali smo i onako u slavu sa svojim mogućnostima i sportski program. Sportskog programa, znači te dve večeri bit će dve utakmice juniorske i dve utakmice seniorske. To su utakmice revijalnog karaktera, da naglasimo, znači otvaranje manifestacije počinju juniori fudbalskog kluba Borac i škola fudbala Libero. Oni će nam biti gosti. Tu ćemo imati prvog dana, imamo znači dve utakmice juniorske i znači dve utakmice seniorske, gde će nam biti gosti fudbalskog kluba Ponor. Tako da biće to veoma interesantno i zabavno. A druge večeri opet organizujemo dve utakmice, juniorske i dve seniorske, gde imamo susreti generacija. To su znači generacija koje 91. i 93. koji su trenirali u fudbalskom klubu kao podmladak Radničkog. Sad su odrasli ljudi i imali su želje da dođu i da se sa nama dodigru jednu revijalnu utakmicu. Te iste večeri bit će nam gosti Rongo City, FK Rongo City, oni znači bit će nam gosti. Dalje imamo tu veoma interesantnu košarkarsku utakmicu,
gde... Da, sada je Barečni flek dobio i nove, jel tako, koševe? Nove koševe, obeležavanje fudbalskog i košarkog terena. Gosti će nam biti ženski košarkarski klub Gimnazijalac, tako da bit će za svakog po nešto. Tu oko tog terena imamo nešto malo i ulaganja. U stvari nije samo teren i prostorije, pored, vi znate da mi imamo i prostorije kojima moramo se brinemo. Tu su urađeni elektroradovi, uskoro će biti posle manifestacije i molerski radovi urađeni, tako da jedno po jedno, u slavu sa našim mogućnostima, koliko možemo da uradimo za fudbalski klub Borac. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala i vama, i samo da se nadovežem, znači pozivam sve gledalce, naše prijatelje, poznanike, da dođu u Barečni flek 19. i 20. da nam budu gosti, a mi ćemo se potruditi da budemo dobri domaćini. Hvala. Hvala vam najlepše, sigurni smo da će ovo biti jedno zanimljivo druženje u selu Barečni flek. Čuli ste, jeste fokus na fudbalskom klubu Borac, ali bit će tu i zanimljivih radionica za decu, takmičenje, ko će pre pojesti šampite, bit će kulturno-umetničkog programa, zabavnog programa, tako da evo još jednom poziv da svi zainteresovani petak i subotu uveče provedu u selu Barečni flek. A u selu Temske će 20. jula biti održani Miholjski susret iz sela. Biće organizovana gastronomska i sportska takmičenja za odrasle i sportska takmičenja za decu. Odrasli imaju priliku da se takmiču u pripremi staroplaninskog kotlića, banice sa livatskim zeljem i staroplaninskih kolača. Predviđeno je i takmičenje u nadvlačenju konopca, bacanju kamena s ramena i skoku udalj iz mesta. Biće organizovana sportska takmičenja namenjena deci. Planirano je da manifestacija počne u 16 sati sportskim takmičenjima, degustacija jela bit će u 18 sati, a svečano otvaranje manifestacije u 18.30, posle čega organizatori najavljuju koncert lokalnog benda. Miholjske susrete sela organizuju mesna zajednica Temska i grad Pirot pod pokroviteljstvom Ministarstva za brigu o selu. Svi ljubitelji knjige koji posećuju otvoreni bazen imaju i ovog leta mogućnost da iznajme knjigu po želji u bibliotečkom kutu Narodne biblioteke Pirot. Narodna biblioteka Pirot sa početkom rada otvorenog bazena otvorila je bibliotečki kutak i posetiocima nudi veliki broj naslova od beletristike do stripova i slikovnica za decu, kaže za televiziju Pirot Bojana Ćirić, direktorka Narodne biblioteke Pirot. I ove godine smo ovaj otvoreni kupolešni kompleks oplemenili našim bibliotečkim kutkom. Jesu velike vrućine, ali iz tog razloga radimo dvokratno od 10 do 13 sati i od 16 do 19 sati. Cilj nam je da izađemo iz prostorije biblioteke i da posetiocima bazena pokažemo sa kakvim knjižnim fondom biblioteka raspolaže. Ovde ima oko 200 publikacija, tu je beletristika, dečja književnost, naučna, stripovi i nešto što prošle godine nismo imali, evo sada je novo, to su promo materijali sa prirodnim potencijalima grada Pirota i turističke organizacije Pirot i eto to je jedna lepa saradnja sa turističkom organizacijom, sa sportskim centrom, a svakako uz podršku grada Pirota i mislim da biblioteka na ovaj način može da ukaže svim posetiocima sa strane sa kakvim prirodnim lepotama mi raspolažemo. Bibliotečki kutak ima i nešto novo u ponudi, kaže Bojana Ćirić i dodaje da je laganija literatura idealna za opuštanje na bazenu. Korisnici bibliotečkog kutka ne moraju da budu članovi biblioteke i to nam je upravo cilj da svi oni koji nisu članovi biblioteke, a dođu ovde i pozemi knjigu, da ih privolimo knjizi i da kasnije dođu do biblioteke i da vide da nismo tu samo kako bismo izdavali knjige, nego da ih upoznamo sa svim sadržajem koje biblioteka nudi. Znači ne moraju da budu članovi, dovoljno je samo da dođu, ostave svoje podatke, uzmu knjigu i jedini uslov da do kraja radnog vremena vrate knjigu na naš štand. Ono što se tokom leta najviše čita, uglavnom
nam je, kako oni vole da kažu, literatura za opuštanje, znači neko štivo koje nije teško. Deca uglavnom na bazenu uzimaju slikovnice, ono što može brže da se pročita i da se vrati, i svakako stripovi su uvek aktualni. Biblioteka i ovog leta svojim sugrađanima nudi uslugu knjiga na kućnom pragu. Neophodno je pozvati telefonom biblioteku i iznajmiti knjigu koja će biti dostavljena na kućnu adresu, kaže Ćirićeva. A sad da sportske teme u ovoj emisiji. Naravno, evropsko prvenstvo završeno, svi nekako jedva čekamo olimpijadu, olimpijske igre u Parizu. Svetislav Kari Pešić i njegovi momci sjajno su započeli ove pripreme. Ako se po jutru dan poznaje, bit će ovo zaista interesantno takmičenje. Sutra navijamo za Karija protiv Amerikanaca u prijateljskoj utakmici, a večeras navijamo za našu fudbalerku Anastasiju Ćirić. Znate, već počela ovde u tada Jedinstvu, danas ženskom fudbalskom klubu Radnički. Izuzetno talentovana, nastavila je u subotičkom Spartaku, osvajala titule, zaigrala u Ligi šampiona, prošla sve mlađe reprezentativne selekcije, a Anastasija Ćirić i sada A reprezentativka, večeras ženska fudbalska reprezentacija Srbije u Glazgovu igra važan meč u 20 sati protiv Škotske. Evo kratke najave tog meča. Radujemo se naravno zbog naše sugrađanke u reprezentativnom dresu. Ženska fudbalska reprezentacija Srbije igra večeras na stadionu Colin Vir u Glazgovu poslednju utakmicu grupne faze kvalifikacija za evropsko prvenstvo, koje će se naredne godine održati u Švajcarskoj. Među izabranicama selektora Dragiše Zečevića i Piroćanka Anastasija Ćirić, fudbalerka Spartaka i Subotice. Škotska i Srbija su dve prvoplasirane ekipe u ovoj grupi u konkurenciji sa Izraelom i Slovačkom i već su izborile plasman u play-off za nastavak kvalifikacija. Ako pobedi u Glazgovu, naša reprezentacija će izboriti plasman u A diviziju Lige nacija, što bi predstavljalo veliki uspeh za srpski ženski fudbal. Anastasija Ćirić u ovim kvalifikacijama već zabeležila dva nastupa za reprezentaciju i postigla svoj prvi gol, i to u pobedi Srbije protiv Izraela 4-2. Podsjećamo da je Anastasija Ćirić sa uspehom igrala i za mlađe selekcije Srbije do 17 i 19 godina i u tim kategorijama postizala golove u dresu sa najdržim grbom. Sa subotičkim Spartakom je osvajala titulu prvaka države i igrala u Ligi šampiona za žene. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za večerašnje, odnosno za današnje izdanje emisije Hronike na dlanu. Ono što sam rekao na početku, kažem i sada, čuvajte svoje zdravlje, žalimo se kad je hladno, žalimo se kad su ove tropske temperature, naravno nije lako ugoditi, ali opet ona priča, Pirot ima mnogo tih sjajnih vodenih površina, da kažem, i bazene, i reke, i gore Zavojsko jezero, koristite to dok ne odete na godišnje odmore, a mi smo tu za vas i ovoga leta. Do narednog susreta, ja vas pozdravim i želim svako dobro. Doviđenja.